Značaj ovog kongresa slavista za domaću filološku nauku je, rekao bih, ogromna prilika da Beograd iznova sebe legitimiše kao svetski slavistički i filološki centar i da organizacijom uspešnog i masovnog kongresa na Filološkom fakultetu u vremenu krize humanistike u svetu snažno podstakne ideju slovenske uzajamnosti i neophodnost negovanja međunarodnih, naučnih i kulturnih veza iz oblasti slavistike. Negde sam pročitao kako slavistika i nije naročito važna, a ovde pred vama i rekao bih da je dobro da ste vi to i da smo mi to uspeli da prepoznamo, to uopšte nije tako. Baš suprotno, to je važna, velika stvar, veliki predmet i to za čitav svet. I nikako ne bih te stvari odvajao, niti svet može bez slavistike, niti slavistika bez sveta.